U regionalnoj privrednoj komori održan je seminar o pripremi predloga projekata za CIP i FP7 programe Evropske unije dostupne privrednicima iz Srbije. Dakle, radi se o dva programa koje financira Evropska unija. Jedan je namenjen finansiranju istraživanja i razvoja, a drugi je namenjen komercijalizaciji inovacija. U ta dva programa srpska preduzeća i sve ostale institucije, znači sva pravna i fizička lica iz Srbije, mogu bez ikakvih ograničenja da se uključe, što je za nas jedan sjajan znak, jer je Srbija faktički već deo Evrope što se toga tiče. Programi su veoma interesantni, nema obećanih sredstava za Srbiju u smislu da se firme moraju sarađivati sa drugim preduzećima iz drugih delova Evrope i zajednički sa projektom konkurisati za ova sredstva. Ono što je za firme, pored novca koji svakako nije zanemarljiv, važno i šta im ovi projekti donose, to su odlične reference, jer treba imati na umu da će sa procesom približavanja Srbije Evropskoj uniji količina sredstava za firme biti sve veći i veći. Ukoliko ste vi već imali jedan projekat koji je odobren od strane Evropske unije, to vam dramatično povećava šansu da dobijete i sledeći put sredstva. Kada govorimo o uspešnosti srpskih preduzeća, statistički mi smo prilično dobri, znači ne nešto sjajno, međutim nismo ni tako loši. Ali ono što bi svakako trebalo imati na umu jeste da je ovo jedna potpuno nova priča za domaće firme, da u ovom programu koji finansira istraživanje i razvoj FP7 učestvujemo od 2007. godine, znači ovo je četvrta godina, a što se tiče ovog drugog programa za konkurentnost i inovativnost CIP, učestvujemo od 2009. godine. Znači naše firme svega 2 ili 4 godine imaju mogućnost da konkurišu i već dobijaju projekte, za razliku od nekih nemačkih, španskih, engleskih firmi koji mogu 20-30 godina već su imali priliku da na ovakav način apliciraju i dobijaju sredstva. Tako da komorski sistem Srbije ohrabruje firme da konkurišu, mi smo tu da pomognemo, da damo kompletnu informaciju, da pomognemo prilikom popunjavanja aplikacione prijave, da potražimo partnere, nadamo se kad projekat bude odobren, da pomognemo i u realizaciji, u pisanju izveštaja i sl. Konkursi su otvoreni u julu i neki još uvek traju, neki su zatvoreni, naredni se očekuju u julu sledeće godine. Što se tiče ovog programa koji pokriva konkurentnost i inovacije, veliki program za ekoinovacije će biti otvoren u aprilu sledeće godine, dok je program za softvere i znači uopšte informatičke firme nešto je već otvoreno, a nešto će biti otvoreno u januaru. Ja bih u svakom slučaju sugerisala preduzećima da redovno posećuju web portale i regionalne privredne komore Subotica i Komore Srbije, jer objavljujemo sve informacije i firme mogu da se snabdiju svim potrebnim dokumentima i ostalom informacijama. Što se tiče količine novca, sve zavisi kako se dogovorite sa partnerima u projektu. Generalno, recimo, kada pričamo o ekoinovacijama koji će biti otvoreni sledeće godine u aprilu, projekti su veličine oko 1,5 milijuna, od čega Evropska komisija daje polovinu, drugu polovinu obezbeđuje preduzeće. Što se tiče projekata za softvere, koji su neki, kažem, otvoreni, neki će biti tek u januaru otvoreni, cifre idu do nekoliko miliona evra, sve zavisi koliko je partnera uključeno. Što se tiče programa koji se bavi istraživanjem i naukom, tu su sume zaista jako velike, firme mogu dobijeti od nekoliko stotina hiljada evra pa naviše, kažem opet sve zavisi, svi sektori su pokriveni i sve zavisi šta se dogovarate sa svojim partnerima u konzorciju, odnosno znači koje aktivnosti obavljate. Kad govorimo o prekograničnim fondovima, preduzeća nemaju pravo da apliciraju jer moraju biti neprofitne institucije koje konkurišu, tako da su firme mogle samo da učestvuju u klasičnim tenderskim procedurama. Ovde preduzeća konkurišu direktno, u smislu kao članovi konzorcijuma koji sprovode projekat, aplicira se za oba programa direktno u Brisel, znači apsolutno nema potreba da se bilo ko informišu u Srbiji, bilo koja vrsta dozvole, znači jednostavno sve ide elektronski put. Srbija mora da plati da bi učestvovala ovim programima i mogu da kažem da smo vratili sva ta sredstva u smislu znači da dobijemo faktički sad više od Evrope nego što smo dali, što je sjajna vest za početak. A kada uzmete u obzir da je fond za FP7 programe 2 milijarde evra, to je nešto o čemu treba raditi. Znači, cilj nam je da u budućem periodu i kao komora i generalno svi mi zajedno, pošto FP7 programi su na raspolaganju kako fizičkim, tako i pravnim licima na teritoriji Republike Srbije, cilj nam je da kroz što više edukacija ovog tipa, što više obuka za pisanje ovih projekata, omogućimo što većem broju, pogotovo malih i srednjih preduzeća, da povuku sredstva iz tih fondova. Da te nam imati veš kao
komora, toliko hogy vigyünk részt ezen a szemináron, amit én általában mindig amin általában még részt is veszek, hogyha elhív, tehát minden új mondat, amit hallunk, az mindig pozitívon kell fogni, és mindig pozitívon kell kihasználni akkor azt a lecszabat, amit tudunk egyedül a részünkre. Hát mi folyamatosan kövessük be a pályázatokat, most európai pályázatokkal kapcsolatban még nem hallottam semmilyen tanácsot, és ezért jöttem el, hogy kíváncsi vagyok, hogy eddig ugye csak az állami szervek tudtak pályázni külföld felé, tehát az IPA pályázat, ugye határon átnyúló pályázatokon keresztül, de most ő úgy írta, hogy itt mint vállalkozók is tudunk majd pályázni valahova, de most nagyon kíváncsi vagyok, mivel hogy mi ezzel nem találkoztam, és nem ismeretlen számomra, úgyhogy nem működnek ezek a dolgok, és ezért szeretnék valami többet megtudni. Ugye a versenyképesség és az innováció, ez a kettő terület közül melyik lehetne jó nektek? Hát a versenyképességet ugye a konkurencia és a jó termék meghatározása alkotja, tehát szeretnénk egy kicsit a mi ételünket és szálláshelyünket felemelni, hogy a konkurencián fölülünk, és ki tudjunk menni a külföldi piacra, és hát már ki vagyunk most is, de azért tehát mindig erősebb és erősebb, hogy ott legyünk.